Evo nama dobro poznatog lica Marice Đukić iz Beograda, 34 godine. Dan i godine prolaze, Marice ne odustaje, kao njen suprug Peđa. Tako je. Ti bi jedno, ja bi drugo, ti bi brzo, ja polako. I zato baci pismo ili glava, ko gubi ima pravo na ljubav. Odjednom mojim je mukama došao kraj, sada u tvojim sam rukama. Zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Koliko su čekali nas dani godine, ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostajem. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Gore, koliko su čekali nas dani godine, ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostaje. Dobro, dani godine, Dina Badrić, a sada nešto Aleksandar Radović. Nema te žene. Oko da za mene pesma. Ja tako? A? Kaže Peđa, tebe ove godine nema takmičenja. Tako je, nema. Moram malo da se odmorim. Moraš da... Da se pripremim dobro za sledeću. Aha. Na mene je red da naplati dugove. Što, što si mi bled, sad zovi drugove. Nek dođu da ti pripomognu, da izneseš sve i izgubiš se. Bravo. I ti si sama uzdahnula. Uživali smo gledajući te, a slušajući te, oni kažu da, što se tiče većine članova žirija, Marice, dobrodošla. Koliko energije, da. Marica Đukić, nama dobro poznata. 34 godine, Beograd. Bravo, Marice. Prštalo je sve ovdje. Pa, koga briga, četiri ili pet. Marica se vratila u velikom stilu, u prvom krugu četiri potencijalna da. Kod koga si bila, Marice, prošle godine? Kod djece. Kod Jelene, isključi se Jelena. Tako. E, to je to. Znači imamo tri potencijalna. Da, idemo. Ana? Ja ne. Ne, Marice, moram da te pohvalim. Dobro si pevala, imaš nerv. Uživala sam sa nekim malim oscilacijama, ali ne bih. Viki? Isto kao i Ana. Ima nerv, dopada mi se, ali ne. Aj bre.
Obesnije. Marija, isto kao i Viki i Ana, ima nerv. Evo, pita Emilija. Šta on misli? Znaš šta, ja mislim da ove pesme nisu za tebe uopšte. Mislim, to nema veze sad s pesmama. Ne, gledaj, ona ima energiju, ima se, na glasu treba raditi, ali imaš divnu boju. Imaš divnu boju, tako ploveš kroz pesmu, ali sve to što ti posjeduješ, to nije nekako izašlo napolje. Nema ovo stvar što Jelena ovoj potencira. Jesi ti pevala juče negde? Na M, ono, znaš, dole. Nisam pevala, ali nešto se ponavljam kao neki, ja sam bolesna, ali to svi smo ravnopravni. Zato što se čuje da se mučiš negde, da, čuje se da se mučiš. Da, nije moj više nos. A do kog kruga si došla prošlo? Da, čekaj da se vratimo. Čekaj. Pitanje... Prošle treći, pretprošle šesti. To je to. A prošle koji? Treći, a pretprošle šesti. A šta si pevala u trećem krugu kad si ispala? Nešto nije bilo dobro. Upravo ostavljena i tužnu pesmu. Da. Upravo ostavljena. Ali dobro izgledaš, Marice, bolje nego... Da, dobro izgledaš. Ja nisam prepoznat. Energija je bila dobra, mislim, lepo izgledala. Ne, rekao, ja kažem Miliju, Miliju. Tačno sam ti rekao. Stisni, brate, petlju. Da, ovo je kandidat za Milija, ja mislim da je ovo za njega. Ovdje bi Mili pokidao. Da. Ja Mili zna tačno što hoće i kad hoće. Mili, ono što hoće, to će biti sledeće godine. Ja mislim, Marija. I sad ja kažem ne i ode, Marice. I ode, Marice. Ajde, Marice. Pa mislim kad me... Ne, ako ti bude... Evo, Marija hoće! Jedan glas, ali onaj najvredniji koji te ostavlja u... To mi je bila želja, ja sam to komentarisao. I za ovo, ako ti treba, imaš moju pomoć. Imam ideju za nju. Evo, Mili ima ideju, Marija ima želju. A ne sme sam da ju... Ne, Marija će to bolje da povede, a ja mogu samo da je pomognem. Marija ne treba pomoć. Pa, dobro. Marija i Marica. Ali je svakom dobra ideja. Ja to tako gledam. Marice, ovo je bilo kroz iglene uši, ali si dobro metrala. Marica dodaje, kaže, dve škorpije. Ali ja tvrdim da će Marica ovog puta daleko dogurati. Da će naći Ivicu. Ja mislim da da. Marica će naći Ivicu. Da. Ajde, Marice, idi, poljubi muža i... Jel se muž takmiči ove godine? Ne. Što? Odlično. Znala sam da ćeš to da kažeš. A što se ne takmiči? Baš me interesuje. Pa zbog Marije? Pa Marija ga je jednom toliko nagradila da sledeći put je rekao dok ne budem popravio sve što treba, neću doći. Svaka čast. A znači nije popravio. I kad ga je videla u backstage-u, bilo je ne sad, prošli put. Upravo je. Tako je. Kad popravi sve negdje. Ćao, Marice. Bravo. Hvala lepo. Sjajno, vidjet ćemo koliki će biti ovde napredak i to vrlo brzo, već kad bude počeo drugi krug, ali do tada nama je preostalo još mnogo kandidata da preslušamo u okviru prvog kruga. Neki će samo da slušaju, a mi ćemo i da gledamo.